mislim da nije dovoljno. Mislim da su ljudska prava i slobode nešto što treba da se proteže u dužem vremenskom periodu nego što je to samo jedna godina gde postoji jedan predmet gde se proučava taj ustavni okvir. Ljudska prava i slobode su nešto što bi deca trebalo da uče od malte nekad krenu u školu, kako bi shvatile da je ljudsko dostojanstvo to koje je predmet zaštite u suštini, osnovni predmet zaštite od strane koji se štiti ustavom. I deca na neki način moraju da shvate da to ljudsko dostojanstvo njima pripada po samom rođenju, bez obzira kog su pola, vere, orijentacije, nacionalne pripadnosti itd. Očigledno nije dovoljan, imajući u vidu da sad već imamo nekoliko generacija koje su prošle tu vrstu obrazovanja. Ja pripadam generaciji koja nije imala tu vrstu obrazovanja i nekad mi se čini da bolje razumem barem načela ustavna i neke odredbe ustava nego što je to slučaj sa mnogim mladim ljudima sa kojima dolazim u kontakt. Ali, kao što sam rekla, to nije samo pitanje bilo kakvog udžbenika ili predmeta, već je to jedno opšte pitanje političke kulture koja mora da se kontinuirano sprovodi na razne druge načine. Pa to je neki osnov, ali nisu mladi motivisani uopšte da prate kako izgleda naš sistem, koliko je on definisan Ustavom, koliko se Ustav zaista poštuje ili ne. I to je negde ne samo na obrazovanju, već i na medijima i nekom uopšte u klimi u društvu koja mora biti drugačija, da se kreće u stvari od Ustava i zakona, da se onda polako to svodi na život i na ono kako mi zaista živimo, kako naš politički život izgleda, kako izgledaju prava građana i koliko je toga definisano Ustavom i koliko Ustav daje u stvari slobode koje su i najznačajnije i da na taj način ga i prihvatimo kao dokument koji u stvari širi naša prava i zaista definiše nešto što je i politički i društveni život u Srbiji. Kad to pogledate, kad pogledate taj vid obrazovanja naših mladih ljudi, čini se da je to u prvom mestu sa nekakvim formalnim zadatkom, ispunjenjem nekakve formalne obaveze pre nego suštinske. Imajući priliku da u svetu obilazim tako načine i pratim načine na koji se ljudi informišu, čini se to mnogo dinamičnije nego kod nas, negde od malih nogu. Ljudi se zaista informišu o tome u kojoj meri je Ustav značajan kroz primere, kroz posete institucijama, kroz odlaske na ta mesta gde se o Ustavu odlučuje Ustavni sudovi, Vrhovni sudovi i tome slično. Nekako kod nas i to je kao još samo jedno ispunjavanje statistike gde je neophodno da se o tome dobiju dobre ocene bez preteranog razumevanja i ponavljam bez zaista naglašavanja značaja koje Ustav ima za jedno demokratsko društvo. Mladima je stalo do životnih stvari i mislim da Ustav može i treba da se objašnjava kroz konkretne primere šta on stvarno znači, šta znači ravnopravnost, šta znači borba protiv diskriminacije, šta znači pravo na zdravu životnu sredinu, a ne neki, da kažemo, birokratski, dosadni rečnik. Ustav kao Ustav, van konteksta, van sprovođenja Ustava, nema puno smisla.